Sad ne znam kako vi to zovete, ja ću to reći škola. Koju ste školu vi prihvatili? Kinesku, američku, lupam, nemačku, italijansku, srpsku? Kinezi su došli ovde, lekari su bili kod vas? Bili su, nisu kod nas su dolazili, u stvari ja sam mislio da su Rusi došli nas da edukuju, međutim, Rusi. Ja sam bio... Rusi. Da. Međutim, oni su mi rekli da su u stvari oni došli da vide kako se ovde odvija situacija, jer kod Rusa tek počinje. Aha. Tako da, jo, ne znam koja sam, hvala da vam kažem. Ja bih volao, sada je bila mešavina opasna. Znači, mi smo morali da pratimo, u stvari, moraš da pratiš ljude koji već imaju iskustva, jer se stvarno nikada nije desilo da imamo ovo čudo. Koji su tu bili, aj to su Amerikanci, Šveđani, Nemci, govorim o nekim zemljama gde je zdravstvo vrhunsko. Postoji li neko vrhunsko, s obzirom da jeste, vi ćete mi reći, nepoznat je virus, Svetska zdravstvena organizacija, preporuke? Znate šta, mi smo se u početku, sve preporuke su bile strane Svetske zdravstvene organizacije, a mislim da su te preporuke pre svega izašle od Kineza. I tu se, naravno, po tim preporukama smo radili i ventilaciju pacijenata, i kada treba staviti pacijenta na mašinu i kada ne. Međutim, kako vreme prolazi, malo kad sticate iskustvo, morate i to da menjate. Tako da, pre svega su se preporuke Svetske zdravstvene organizacije koristile.